Ovde smo danas da odamo poštu hrabrim braniocima naše zemlje. Ovde gde je bilo istureno komandno mesto 3. armije, poginulo je prvog dana već 11 pripadnika naše vojske, oficira, podoficira i vojnika, još 27 je ranjen. Ovde su dve rakete pogodile i, da kažem, već u tim prvim momentima nanele užasan gubitak za našu vojsku i zauvek upisala imena ovih ljudi kao najhrabrije heroje koji su dali svoje živote za odbranu naše zemlje. Mi smo kao vojska, kao zemlja, dužni da se sećamo ovih ljudi, zato što su oni dali ono što je najvažnije i najvrednije što su imali, ali još važnije je da nastavimo da gradimo onakvu Srbiju kako bi oni voleli danas da vide. I mislim da Srbija vođenja predsednikom Vučićem i vladom Srbije upravo gradi takvu Srbiju koju se gradi, koju se radi vredno, u kojoj je jača naša vojska, jer jaka vojska koja će uvijek biti garant stabilnosti i bezbednosti naše zemlje je taj garant koji garantuje, koji omogućava da stanovništvo naše zemlje živi slobodno. Sloboda znači da imate dovoljno opremljene jedinice, dovoljno ljudi, dovoljno tehnike i opreme, da svakome možete da kažete da je Srbija tu za mir i stabilnost, ali da niko ne pomisli da je napadne i da ugrozi bezbednost njenih građana. Ovo je tužna 22. godišnjica sećanja na sve one koji su stradali u NATO agresiji na našu zemlju i mi moramo da nastavimo da se sećamo svakog čoveka, pa i Malene Bojane koja je ovde u Kuršumliji sa samo 11 meseci ubijena. Moramo se sećamo svih ljudi koji su dali svoje živote, jer je to jedini način da nastavimo dalje i to je jedini način da gradimo zemlju koja će uvijek biti sposobna da brani svoj narod i da bude ponosna na heroje koji su dali svoje živote.